Dobar dan i dobrodošli u unboxing jednog izuzetno snažnog i vrlo zanimljivog laptopa. Reč je o Lenovo Y7070 uređaju. Vodećem modelu sa ekranom od 17,3 inča. Rezolucije 1920x1080 piksela, što će reći Full HD. Koji je pride i osjetljiv na dodir. Stoga neka vas ne plaši i ne brine ovoliko pakovanje. U njemu ima svega i svačega i uskoro ćemo kroz to sve proći. Evo samog laptopa, ali najpre naravno da prođemo kroz pakovanje. Obično oprema koja ide uz ovakve računare je poprilična, tako je i ovog puta. Tu je naravno strujni ispravljač. Zatim USB prenosivi optički uređaj. Dakle, eksterni optički uređaj koji Lenovo isporučuje uz ovaj računar. Zajedno sa odgovarajućim USB kablom. I tu je naravno i kabel za struju. Naravno, ono glavno jeste izuzetno kvalitetan, simpatičan i dopadljiv Lenovo računar. Kompaniji Lenovo stvarno moramo dati priznanje na mnogo čemu, od dizajna preko kvaliteta do subjektivnog utiska u radu. Zaista možemo videti da je Y7070 Touch model visoke dopadljivosti, a kada budete čuli uskoro i kakav hardver ima, verujemo da ćete biti još više oduševljeni. Naime, unutra se nalazi Intel Core i7 4710 procesor, koji radi na 2,5 GHz, odnosno do 3,5 GHz čak u turbo modu. Tu se nalazi još Nvidia GeForce GTX 860 grafika sa 4 GB sobstvene GDDR5 memorije. Tu je velika i pregledna tastatura sa specifičnim tasterima koje Lenovo posebno prilagođava obliku jagodice. Njihove tastature su tradicionalno izuzetno udobne za korišćenje, a za ovu tastaturu možemo videti da raspolaže našim slovima. Touchpad je takođe velikih dimenzija, ceo funkcioniše kao clickpad i prilično je udoban u realnom radu, a opremljeni JBL zvučnicima, vrlo kvalitetnim i dobrim zvučnim sistemom. Sama naprava ima 8 GB radne memorije i hard disk kapaciteta 1 TB. Tu je takođe i implementirana tehnologija hibridnog diska, obzirom da taj disk od 1 TB ima 8 GB NAND flash memorije za keširanje podataka. Tako da je omogućeno da raspolaže malim vremenom pristupa, baš kao i SSD-ovi. Od ostalih stvari koje bismo izdvojili, to su svakako USB 3.0 portovi za brz rad sa periferijama. Zatim, naravno, gigabitni LAN, wireless i Bluetooth, koji su naravno tu kao što je neophodno kod svih modernih laptopova. A takođe treba istaći da se računar isporučuje sa Windows 8.1 operativnim sistemom, što samo pomaže da bude još kvalitetniji, ugodniji užitak u radu sa ekranom osetljivim na dodir. Ponavljamo, Lenovo Y7070 Touch se isporučuje sa ekranom osetljivim na dodir. Za sam kraj, istakli bismo da je masa računara 3,4 kg i da se na njega daje dvogodišnja garancija. Hvala vam što ste pratili Gigatron Unboxing.